Svoju autobiografiju napisao je Miša Aleksić. Da čujemo šta on kaže o svojoj knjizi. Ja sam knjigu počeo da pišem na nagovor mog prijatelja Saše Gajevića, koji je insistirao da je krajnje vreme da Riblja čorba dobije jednu sveobuhvatnu biografiju. 33 godine grupe tu i zaista i još plus 7 godina mog rada u muzici, znači 40 godina mog muzičkog staža. Ja sam se dosta opirao toj ideji, međutim kada sam otišao na razgovor sa gospodinom Papićem iz Lagune, on je rekao da, da ja moram da napišem knjigu i da se uozbiljim i da sednem i da krenem da pišem. I mogu da vam kažem da kad sam počeo da pišem da mi je išlo izuzetno lako. Ja sam mislio da će to biti, ipak je to veliki posao i onako, osjećao sam jednu odgovornost u odnosu na to, jer ipak treba izneti tu mnoge stvari koje u vezi grupe i oko grupe, mnoge stvari koje se znaju, ali mnoge stvari koje se ne znaju, jer ipak je to jedna biografija. Pisao sam godinu i po dana i mislim da sam uspeo u tome. 600 strana je tu pred nama, jedna obimna knjiga, ali ja sam zadovoljan, a čitaoci će reći svoj sud. Moram da vam kažem da sam ja pisao prvo o svom detinjstvu, znači kako izgledao Beograd. Ja sam živeo na Terazijama krajem 60-ih godina, početak 70-ih godina. Znači, život u to vreme u Beogradu, znači prvi televizor, moje odrastanje, prvi gramofon, prvi magnetofon, prva gitara, moj prvi bend u osnovnoj školi pa u gimnaziji. Onda sam četvrti razred gimnazije sam završio u Americi, tu sam im svirao sa dva benda. Znači, onako neke vrlo zanimljive stvari i neke možda zaboravljene stvari. Ja sam pisao o svemu što je bilo zanimljivo i jednostavno pisao sam iz srca, od srca i iskreno sam pisao. Naravno, posle dolazi onaj period 78. godine kada sam sa Borom napravio sastanak i odlučio da oformim Riblju čorbu, odnosno zajedno smo odlučili. I te 33 godine sve smestili smo u knjigu, znači sve šta se dešavalo u bendu i oko benda. Ali mogu da kažem da ljudi koji su pročitali knjigu, da im se jako dopada taj period, naravno, dešavanja u Ribljoj čorbi, jer to je možda sigurno najzanimljivije, jer ljudi vole da znaju kad je veliki bend u pitanju šta je sve tu bilo za te 33 godine. Ali mogu vam reći da se ljudima jako dopada i taj period pre čorbe. Znači, mnogi su mi rekli kao još to je lepo, vratili smo se u neko lepo vreme, tih 60-ih, 70-ih godina, sećanja kako izgledalo te gitarijade, te prve svirke, pa u krajnjoj liniji kako smo mi uspeli da dođemo do tih instrumenata, kako smo se dovijali. Sve to zanimljivo je ljudima i mlađe generacije drugačije gledaju. Njima je recimo zanimljivo kao kako sam ja upao na prvom koncertu Riblje čorbe u rupu i slomio nogu, ili kako je naš producent Joe McCoy se razboleo od silne hrane ovde u Beogradu, što je jeo roštilj i ćevape i šta ja znam, a Englez je. Ili kako su Boru teli da ubiju kad smo pevali Baba Julu. Njima je recimo to zanimljivo. Ali različiti ljudi različito doživljavaju knjigu, što je stvarno super i meni je to izuzetno drago, jer je bar koliko, evo, mesec dana je u prodaji, nekako različiti profili ljudi su došli do te knjige i svako je našao nešto što mu se dopada u njoj.